U puzanju se takmičilo 36 beba starosti do 16 meseci. Bebe su se zabavljale dok su ih roditelji dozivali da što pre pređu zacrtanu rutu, navijajući da budu prvi. Najbrži je bio Bogdan Vidanović. Mi smo se prijavili 17. za puzijadu, a on je 21. prohodao i baš smo se plašili da neće da puzije leto. I to je to. A mislite o ovoj manifestaciji? Super organizacija, baš mi se sviđa. Imam blizance, Milicu i Mihajla Vidojevića. Oboje sam prijavila, pošto oboje vole da puze, mada bata možda malo više. Ali eto, ovoga puta je Seka osvojila drugo mesto, što mi je veoma drago. Pored roditelja, na trg su sa decom došle i bake i deke, a okupili su se i znatiželjni prolaznici. Ja sam jedna ponosna baka koja je prošle godine na prvoj puzijadi moj unuk osvojio drugo mesto, a došla sam ovo da ispoštujem, jer moj unuk raste i treba da raste, ali došla sam da vidim ostalu decu i jako je lepo urađeno. Manifestaciju je otvorio gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, poželevši deci lepo detinjstvo, a roditeljima da dobro vaspitavaju svoju decu, kao i da u narednim godinama bude sve više dece. Zbog gužve tokom puzanja beba i zabune organizatora proglašena je samo prvoplasirana beba. Ove bebice su veoma male uzrasta od 3 do 16 meseci, tako da je za njih ovo jedno lepo druženje. Manifestacija nije takmičarskog karaktera, manifestacija je zabavnog karaktera, tako da se izvinjavamo svim mamama, malo smo napravili pometnju oko prva tri mesta, ali nadam se da smo to uspešno rešili. Ova manifestacija deo je lokalnog plana Akcije za decu. U Udruženju građana Roditelj Pirot nadaju se da će i sledeće godine organizovati puzijadu.